ću da budem poznata. Gospođo, jeste videli možda vašu komšinicu? Ne. Nisam spomenuo. Najtraženija estradna ličnost u državi trenutno je pevačica Danijela Vranić. Sedma sila je juri otkako je provela noć u pritvoru zbog vožnje u alkoholisanom stanju i napada na službeno lice. Pa nemojte, molim vas. Ali ekskluziv je bio najuporniji. Ja sam možda pomislila da slavim pobedu naših odbojkaša, ali to nisu razumeli naše ljudi iz bezbednosti i priveli su. Ja zaista nemam pojma šta sam radila, ja sam se samo radovala i mislila sam da nije pravedno da me izdvoje iz mase, iz te radosti. Danijela nam je otkrila i tok kobne večeri. Ja sam smatrala da sam bila euforična i nisam mislila da uopšte je pravedno da mene izdvoje iz mase i legitimišu, znala sam šta me čeka, tako da sam malo možda pružila otpor, smatram i izvinjavam se ovim putem ako sam možda malo bila drska. Pevačica ne krije da je imala 1,84 promila alkohola u krvi i opisuje kako je napala službeno lice. To je bilo ono... Više puta sam ti zamjerila i ovako i onako. Kad je reč o Danijeli Vranić, takođe, policija je postupala korektno, ona je bila na treženju, protiv nje će biti podneta krivična prijava. Smatram da su organi koji su to sproveli vrlo dobro odradili, a ja sad što sam se branila i što sam pokazala svoju prirodu i temperament, to je sad već moj problem i ja odgovaram za to. Vranićeva nam je otkrila i kako se provela u pritvorskoj samici. Bilo je divno, ja sam napokon imala mir, niko me nije uznemiravao, nije bilo mobilnih telefona. Bila sam sama, morala sam provesti 24 sata kao što je i predviđeno. Obzirom na moju agresivnost koje se ja uopšte ne sjećam, baš me briga i to što se ne sjećam. A da li se Danijela ipak kaje nakon svega što je uradila? Ja sam iskrena, sve što uradim stojim za svojih postupaka, ne kajem se ni zbog čega, samo postoje neko žrtvovanje agnje, kao što kažu za Acu Lukasa, mislim ne poistovećujem njega sa mnom, nego samo želim da opravdam kao samo se Aca Lukas drogira, a svi su kao ok, pa nije tako. Što mi mira ne daju. Pratim sport, volim sport, učestvovala sam u tome. Ako je to greh, izvinite, ja sam se radovala našoj pobedi i Srbija. Danijela ima i poruku za sve one koji sedaju pijani za volan. Sve pa deo života! Ali i ne odriče se povremenog opijanja, iako je tek čeka krivično gonjenje za ono što je učinila. Ja se treba da kažem da ja nikad neću popiti, nikad neću se slaviti, nikad neću biti srećna, nikad neću, nemam pojma, opustiti se. Hoću, uvek. Samo što ću voditi računa u svakom slučaju, da se ne dogodi da sigurno smatram da ne treba sedati pod dejstvom alkohola za volanom.